plaži i krenuti oko 18 časova nazad do Evije u mesto Pevki i gledat ćemo da stignemo do nekih 19 časova. S naše desne strane je kopno, a sa leve strane je ostrvo Evija. najveće ostrvo i usitrit ćemo se iza na jedno drugo koje je manje ostrvo. Sada je, koliko je sati sada? 19:36. Pa dobro, znači 20 do 8. Gledamo da pre mraka da se usidrimo i tu ćemo provesti noć. Kao što sam rekao, na nenaseljenom, jednom od nenaseljenih